Princeza i vuk. Princeza Branka je bila veoma dobra i lepa. Njen jedini nedostatak bio je u tome što je bila pomalo uobražena. E, kćeri moja, ta smaragna ogrlica, ta je jako vredna da bi je nosila kad izlaziš u šetnju šumom. Ali princeza Branka nije poslušala savet svoje majke kraljice i otišla je u šetnju sa svojom lepom smaragnom ogrlicom oko vrata. Dobar dan, princezo. Dozvoljavaš li da ti poklonim ovaj buketić cveća? I tako, šetajući, princeza srete Jovana, malog pastira koji je svirao na flaut. Lepo sviraš, Jovane. Zato su tvoje ovce tako zadovoljne. Kada se umorila od šetnje šumom, princeza se vratila u svoj zamak, ali odjednom dotakla je svoj vrat rukom i uzviknula. Moja ogrlica! Neko je ukrao moju ogrlicu. Neka životinja iz šume ili mladi pastir. Branka, veoma uplašena, morala je da kaže svojim roditeljima za ogrlicu. Vidiš šta se desi kad ne slušaš savet svoje majke. Sigurna sam da nisam izgubila svoju ogrlicu. Neko je uzeo. Zatvorite ih. Ko je od vas uzeo lepu ogrlicu princeze Branke? Životinje koje su uhvatili kraljevi vojnici bile su zatvorene u jedan kavez. Gde je princezina ogrlica? Kod koga je od vas? Ništa ne znam o toj ogrlici, vaše veličanstvo. Vojnici su uhvatili mladog pastira i odveli ga pred kralja i princezu. Sigurna sam da je on taj koji je uzeo moju ogrlicu. Dugo smo pričali i njegova muzika me zanela. Uprkos tome što je tvrdio da je nevin, Jovana su zatvorili u najvišu kulu u zamku. Tu ćeš ostati sve dok ne priznaš gde si sakrio ogrlicu. Ja nisam vrlo ptičice, ne znam gde je princezina ogrlica. Branka, ganuta suzama mladog pastira i poslušavši glas svog velikodušnog srca, zamoli oca. Oslobodi ga, oče, molim te. On možda nije kriv, ali ja jesam. Nisam poslušala majku i zaslužila sam kaznu. Tek što je princeza izgovorila ove reči, priđe joj jedan vuk noseći ogrlicu u ruci. Čuo sam tvoje velikodušne reči. I zato sam požurio da ti vratim ovu ogrlicu, koju sam našao u šumi. Niko je nije ukrao. Kraj. Animacija Jelena Ristić. Glasovi Mitra Georgijević, Milan Ristić, Jelena Ristić, Zdravko Vujović, Kruna Ristić i Rastko Ristić. Muzika uzeta sa sajta Zapsplat.